Luka Menalo, dobrodošel v Celju, končno se je vse uredilo, končno si postal novi grof. Kakšni so prvi občutki ob povratku v poznano okolje? Pa je, ja sem jako sretan što sam došao, malo se sve odužilo, ali sad sam napokon tu i stvarno sam zadovoljan sa svime, lijepo sam dočekan, svi su me odlično prihvatili i jedva čekam da krene prvenstvo. Kateri su bili glavni razlogi s čim te je prepričalo Celje? Pa sigurno da je jedan od glavnih razloga odlična ekipa, mjesto na tablici na kojem se sad Celje nalazi, velika šansa za osvajanje naslova i ja se nadam da idemo krupnim koracima prema tome. Prihajaš iz serijskega prvaka, tisto kar si Celje slejko prej želi postati, kako pomembno je bilo tudi to ambicioznost in seveda pogled naprej korak za korakom? Pa naravno da je to jedan od najbitnijih razloga i mog dolaska Celje. Sad stvarno je jedan jako ambiciozan klub. Ja dolazim iz jednog kluba sa ogromnim evropskim iskustvom i nadam se da će pomoći Celju u tome, jer nije cilj samo osvajanje titule državnog prvaka, nego je cilj napraviti nešto u Evropi. Ko prihajajo tuje okrepitve, ponavadi potrebujejo kakšen res obdobje, ko se privajajo na novo okolje. Ti poznaš tako slovensko ligo kot tudi trenerja, verjetno tudi zaradi tega saj v začetnem obdobju veliko lažje. Je, sigurno da mi je sada puno lakše nego prvi put kad sam bio u Sloveniji. Poznajem dosta dobro ligu i pratio sam je cijelo vrijeme od kad sam otišao iz Slovenije, cijelo vrijeme sam pratio ligu, imam dosta prijatelja tu i sigurno da će mi to olakšati situaciju. I tako isto i stručni stožer s kojim sam već surađivao u Dinamu, sigurno će mi svi olakšati. Kakšni so sedaj prvotni cilji v tem prvem delu sezone, tako osebni kot seveda ekipni? Pa osobne neke ciljeve nemam, stvarno nisam taj koji ikad je postavljao ispred sebe neke osobne ciljeve. Bitna je samo ekipa, bitan je naslov prvaka, jako je bitan i nadam se imamo stvarno veliku prednost i nadam se je nećemo ispuštati. Kako pomembno je bilo tudi zate, da si se, da je ta posoja enoletna, se pravi, da lahko tudi skozi to obdobje Evrope pomagaš ekipi? Pa naravno, jedan od uvjeta je bila da ta posuda bude na minimalno godinu dana, jer ako uspijemo osvojiti titulu, odnosno kad uspijemo osvojiti titulu, ta Evropa je veoma bitna i to je jedan važan iskorak za klub kao što je Celje i opet kaže, nadam se da će pomoći.